druge, tako da sad sa strane može, da, ali vidim da pada na sredini, nije dobro sa šireno. Nije dobro zateknuto ovdje, kod je bab. Ne, da se sa šireno i ne može, pada ono. Fino levo, fino levo. Portal ko je odgovoran.rs. Ko je odgovoran? Evo vam ko je odgovoran, ovaj pozadi. A šta gospođo pozadi? Skupština je odgovorna. Svi radikali su odgovorni, svi. Nema sve su radikala. Hvala. Malo ne.